Fudbalski klub Đota Freestyle se vraća u ligu i vreme je da vidimo ko će biti prvi golman. Kolega, moram samo jednu stvar da uradim. Ova dva golmana su veoma opasna i... Spremna da brane. Ako se niste subscribe-ovali, možda bude problema. Tako da, subscribe-ite se odmah. Jer preko 70% vas očigledno želi problem. Hello beautiful people. Jel mora se pljune pre nego što se kreni izazov golmanski? Sad igramo staru mušku vitešku igru, papir, kamen, makaze, ko će biti prvi na golu? Papir, kamen, makaze, papir, kamen, makaze, papir, kamen, makaze, papir, kamen, makaze. Ja pobedio, ti šutiraš prvi, lakše će mi biti. Samo trenutak, pre nego što krene prvi šut. Branko, jel možeš samo da dođeš, molim te za čas. Ovo je ljudi, najlošiji golman koga znam i moram da ga pitam šta da uradim da budem bolji. Ti šta da ne radiš? Da, šta da ne radim da mu odbranim. Šta se okrećeš ka njemu, meni moraš. Šta da, gde misliš da ću da šutne, da znam gde da se bati? Slušaj, ja njegov nikad ne sam odbranio penal. Tako da ja nisam od... Hvala što si bio u ovom klipu, Branko. Toliko je da. Nisi od pomoć nikakve, brate. Nisi ni od pomoć ni na golu, brate. Nisi ni ko konsultant. Znači, Branko apsolutno ništa ne zna, brate. Znaš šta mu je bio savjet? Ja mu nikad nisam odbranio penal. Pa iskreno ti rekao. Iskreno mi rekao. Nema veze, morat ću da idem na procenu, neću moći da se bacam previše. Tako je! Inače, moram da stanem u svoju odbranu golmansku, iako sam ja stvarno, ljudi znaju da sam ja odličan golman. Imamo bubicu koja je ovde iza i da ne bi oprema nastradala, ja tu ne mogu svoje parade koje inače volim plus da radim. Plus smo nezagrejani. Plus smo i nezagrejani. Ali, jel može prvi Jorginho jedan? Ajde. A daj! Već si bio na stativi kad sam šutio. To što sam brzo, to je drugo što. 1-0! Vidim ja ko će biti špic i golman u isto vreme ekipe FK. Jota Football, izvinjavam se, nije Jota Freestyle, Jota Football, ovo je drugi kanal. Ne, je... Stigni to! Može, važi. Znaš koje su šanse da ja ovo stignem, a da nisam prethodno krenuo da trčim i da se nisam bacio? Čekaj, nisam namestio lepo. Mnogo je čudno kad nameštaš penal golmanskim rukavicama, iskreno. Kao više branim sad. Veći deo pokriješ, iskreno. Čak metar. Od gola koji ima 7.32. Tako je! Bravo, golmane! Nisi krenuo, pročitao si ove moje penale koji su generalno loši. Mislim da ti ni jedan profi golman nije odbranio dva penala od tri šuta. I da ti je pročitao onda kad nije mogao da odbrani. E, sviđa mi se gde ide ovaj izazov. Hvala Branko na podršci, nisi mi pomogao malo pre, morao sam sam da sam. A jest! Idemo! A jest! A neću šuti puno! Šta? Jesam ja kriv, brate, što ima toliko snagi u ovim nogama? Beži na gol. Čekaj, stani, izvini. Znaš šta bi Ronaldo rekao da je dao gol? Znaš šta bi rekao? Rekao bi... Šta bi rekao? Reci mi, nisam... Šta bi rekao? Šta bi rekao? Otko znam ja šta bi rekao. Ako možda mi kažeš samo šta bi rekao? Reci mi, bre, pa nemoj se stidiš. Ja nemoj tri penale promoši. Dođi. Izlazi iz studije tamo, ako nije još rano da odiš. Ostaću. Ponudio sam ti izlaz, nisi izlaz, želeo. Ali sva tri mi odbrani u isti čošak i ja u isti, ma gas bre, slobodno. Pucaj u isti bre, jako je to. Ajde. Ajde, hoćeš običan penal ili Jorginho? Ma sve jedno. Sve su mu lađe potonule. A da? Nemoj da šutiraš inventar, gospodine! Zamisli da se bacim još, pa ja bi sve živo odbranio, znaš? Neću šutiti u taj ugao, više nema šanse. Moje je bilo da ja otrčim i da probam da odbranim ovo. Samo prečka može da vas spasi, kolega. Samo prečka može da vas spasi. Pa, vrati. Joj, je li moguće? Nema veze. Pa treba nekad i promašiti, znaš, valja se. Čekaj, cvani. Pa, gde si, bre? Šta ima? Kako si? How are you? Hey, what's up, my man? Čekaj, hteo sam malo da te ometam, ali sam si se omeo, ajde. Ne! Morao sam probijem to. Ta strana da ne bude... Ne bude neprobijena. Tako je.
Nema veze, nema veze. Malo je falilo, iskreno, ja ne znam, sad zamisli ovo. Ovaj šut nisi napucao, a meni je za malo pukla ruka, brat. Zamisli kad čutni Ronaldo, ono, i sve snag, ili Hulk. Hulk, ja mislim da staviš ruku ovako, odlazi iz. Gol se dati mora. Ne. Gde ćeš puš? Ne zna se da smo dobri golmani ili loše šutiramo. Nešto od ta dva jeste. Ma gde ćeš puš? Dobro. Neka. Očigledno se dobro poznajemo. Znamo čekaj, sad i ja imam tri ovaj... Tri odbrane ti isto imaš, tri odbrane imam ja. Nerešeno. Na šta bi rekao Ronaldo? Rekao bi... Da li je serijal od Đote do Ronalda samo fizički ili psihički odlučit će ovaj penal? Znaš šta bi rekao Ronaldo? Pa gde si pošao? A najgore je po sredini, bro. Jeste. Pogotovo kad mi branimo koji ne znamo da branimo, pa moramo da trčimo napred. A čekaj, koliko se osjećaš bespotrebno kad primiš gol po sredini, bro? Izuzetno. Kao Branko na golu. Gledao sam je i samo sam ovako bio u fazonu, nek udari u stativu. Šalim se, nisam stigao da razmišljam, tek kad se odbila rekao sam, dobro je. A mogla je odnutra pa da uđe? Mogla je sve, ali nije. Zašto je to moglo da se desi, dragi moj kolega? Moram da dam gol za prednost, brate. Tako je, a ne moraš. Kad ga krajičkom oka vidim da ide na drugu stranu meni, znaš koliko mi lakne, brate, znaš koliko mi lakše bude, samo ovako. Džaba što ja krenem. Brate, a znaš da si mi promašio 4 penala? Toliko nisam promašio u 100 šuteva Branku. Branka ne računamo. Dao sam ti pored ruke, poklon sam ti dao, međutim, ne znaš da iskoristiš. Poklon si mi dao. Nisi mi dao poklon, nego si se uplašio da ću da pogodim stranu, pa si šutno po sredini. Što po sredini ovde došlo? Meni je to sredina, veruj mi. Odakle ja gledam, meni je to sredina sve. Čak je i ugao. Znaš šta je problem kod tebe i mene? Što mi kad stojimo na sredini gola, iako je gol 7.32 po širini, meni izgleda kao da ima 10 metara od sredine do stative. Do one stative ima do Kragujevca, a ovaj do Niša. A ti si realno u Novom Sadu. A gledaj sad ovaj gol. Pazi sad ovo. Ovako ti je Ronaldinho na turniru u zatvoru kad igrao za prase. Znači boca. Pa rekao si, znači boce, ja sam malo nešto između toga dao i sviđa mi se ovo. I tako se ljudi moji osvaja prase na zatvorskom turniru. Kolega, molim vas, jel možete da se zaletite jer nisam spreman za šuteve iz mesta? Nema potrebe. Prate, kad kreneš, jel se osjećaš glupo kad kreneš na pogrešnu stranu? Ne da se osjećam glupo, nego se iznerviram, bro. Znači ja sam sad otišao i shvatio sam da je sav moj trud bio uzaludan, da moje prepone su apsolutno razočarane ovim potezom. Može. A to otkucava sad da se subscribe-ujete. Misliš da će neko da me posluša za ovo? Vraćam se na poziciju za šut, za pobedu. A taman sam teo da ti kažem stani, smeta mi ova lopta. Meni smetala iskreno, zato što sam posumnjao sam da bih pomešao koju loptu šutiram. A teo sam da se zaletiš pa da te zbunim. Moraš biti korak ispred. Jorginho! Oh. Možda je bolje da si brani odavde, Nole. Dok se Nole preispituje gde je pogrešio sa penalima, ja ću da počnem da se preispitujem kako sam ja uopšte uspeo da odbranim ovoliko penala. Moram da priznam, nisam očekivao svoje odbrane prvo. Ti si odbranio par dobrih, ali ja nisam očekivao da ti onu stranu zaključam skroz. Ja ne znam, nemam objašnjenja. Ja ovoliko penala za redom nisam promašio nikad. Šta da kažem, dobri golmani se izgleda tek posle 28. rađaju. Tako je. Ja sam u 28. i eto tu sam, vidiš, javlja se taj talenat. Ti još malo po tri banke bato, a? Hvala vam što ste gledali ovaj klip. Subscribeujte se na Jota Football kanal, ne propustite ostale fudbalske klipove, jer idemo polako ka 100.000, pomozite nam da tamo stignemo, a vidimo se sutra u 11.00 sa novim videom.